vam predstavljamo peti po redu FEDIS, festival domaćih igranih serija, ostvarenja u prethodnoj godini. Ko će ove godine biti u konkurenciji za Zlatnu antenu i zapravo, dakle, kako je koncipiran ovogodišnji festival, reći će nam gospodin Nenad Milenković, dragi kolega sa naše televizije, ali svakako čovjek koji je i osmislio ovaj festival. Dobrodošao. Hvala na poziv. Kako će izgledati ovogodišnji peti FEDIS, šta je eventualno drugačije u odnosu na ranije, dakle sada već pet godina iza tvog rada, značajna stvar? Pa svake godine se trudimo da budemo drugačiji. Ove godine imam dosta toga što će biti drugačije. Pre svega koncert u organizaciji pod pokroviteljstvom Sokoja, TV songova iz naših najpoznatijih serija, koje će izvoditi Eleonora Baruđija, što je njen povratak na scenu posle dugo godina. Zatim tog prvog dana očekujem Mike Manojlovića, još uvijek smo na vezi, na snimanju je. Nadam se lošem vremenu za snimanje, pa da Miki dođe. On je dobitnik pobede za, odnosno Zlatne antene, za sveukupan doprinos domaćoj televizijskoj produkciji, odnosno za životno delo, kako se to u prevodu kaže. To je što se tiče prvog dana. I prvog dana je predpremijera epizode Luzbunje normalan, koju smo dorobili direktno iz Sarajeva za festival. To su baš najveće ekskluzive. A drugog dana očekujemo glumca koga svi znaju kao Damira Fazlinovića, jer njegovo ime ne znači još uvijek ništa ovde, koji će doći specijalno zbog festivala iz Sarajeva. Sjajno. Drugog dana pretpostavljam da je dobila nagrada i sve ono što je ostvareno, hajde da kažemo, u prethodnoj godini. Da, drugog dana je dobila nagrada u konkurenciji 8 serija iz Srbije, 3 iz regiona. Od tih 8 naših serija 6 se takmiči, a 2 imaju status gosta, to je državni posao i nešto lepo koje nisu u stvari klasične TV serije. 5 ovih serija koje se takmiče su u Jagodići, Ulice Lipa, Radio sam mladu Bosnu, Zvezdara i... Ajde, recimo da sam rekao 5. Da. I Atomski iz desna. Tako da nagrade se već otprilike znaju ko će dobiti zato što moraju da se izrade, ali ćemo sačuvati tu informaciju. Ipak tu ekskluzivu za 7. i 8. Do 7. i 8. Zapravo za 8. i 8. su nagrade. Da, 8. oktober. Kada si počinjao ovaj festival, pretpostavljam da ideja vodilja, mislim da si to rekao u nekom od prethodnih gostovanja, bila da ne postoji ni jedan festival koji je posvećen domaćim igranim serijama. Kako su ljudi oko tebe reagovali? Je li bilo odmah otvorenih vrata ili ne? Otvorena vrata nisu ni sada, zato što je to tako, u Srbiji se uspeh ne prašta, ne prašta se biti drugačiji, biti bolji. Ideja se ne prašta. Ma, sve se ne prašta. Zato što prvo su reagovali sa nevericom, onda su to proveravali, kada su videli da stvarno ne postoji, onda su krenuli od ovih nekih sitnih ljudi miniranja, a kasnije, eto recimo, javni servis koji korespondira sa onim što ja radim, odnosno štitimo domaće serije, ljude koji to rade, porodice koji žive od toga, nikako da isprate taj festival kako treba svake godine. I Dragan Bjelogrlić, i Radoš Bajić, i Ljubiša Samardžić apeluju da to dobije značaj koji treba. Ajde, dočekamo sada sa promenom. Pa nema promenom. Jednostavno pišem nekim ljudima koji su tamo, da li oni to čitaju ili ne čitaju, ne znam. Došle su promene na RTS-u. Dragan Bojošević je novi glavni odgovorni urednik. Vidjet ćemo da li će se nešto promeniti. Inače, sve ostale kuće, osim RTS-a, i dolaze i prate i zainteresovane su i medijske kuće, odnosno štampane mediji, uvek izveštavaju i ja sam s te strane zadovoljan. Kako si došao na ovu ideju? Dakle, da li je bila u pitanju puka statistika kada si shvatio da ne postoji takav festival u Srbiji ili nešto drugo? Dobio sam informaciju da ne postoji i onda sam krenuo da je realizujem. Mislio sam da bude na početku u Rakovici, što će se možda jednog dana i desiti da se tamo vrati, zato što Rakovica nije imala ništa tako značajno. Međutim, put me je dalje odveo na Čukaricu. Sada sam u stalnim manifestacijama na Čukaricu, dobio sam status manifestacije pod njihovim pokroviteljstvom i za sada sam tamo, sarađujemo korektno. Svake godine ima neko drugi ko podržava. Evo, Soko je to ove godine, prošli Ministarstvo kulture jedne godine i tako dalje. Nadam se da će kasnije, kad bude 50. FEDIS, da dobije značaj koji zavređuju. Da. Ovoga puta ste u Šumadiji, je li tako? Tako. Tu će biti skoncentrisane dešavanja 7. i 8. oktobra. Kada govorimo o samom procesu realizacije, dakle, šta ti u jednoj godini iza svakog festivala, odnosno ispred festivala, moraš da uradiš?
Pa moram prvo da ispratim sve serije koje su prikazane u Srbiji, da bi znao koga da pozovem da se takmiči. Onda moram da pregledam sve serije koje se emituju, da bi bio u toku, da vidim šta otprilike. Iako nemam pravo glasa, žiri je taj koji odlučuje. Koje godine je bio žirio? Ove godine je opet eminentan žiri na koji stvarno niko ne može da stavi primedbu. Darko Panović, glavni urednik lista Danas, Meri Bilić, urednica Politike, Andrija Đukić, direktor, odnosno profesor na Fakultetu dramske umetnosti, Ivan Karn, producent, bivši filmski urednik i Branko Tašević, naša najpoznatija, najznačajnija TV kritičarka. Tako da su oni ti koji su odlučivali, ja sam taj koji organizuje i ne mešam se u izbor jer su oni kompetentni od mene, zato što žiri i služi. A ono što treba dalje raditi, onda se šalju pozivi svim producentskim kućama. Ogromno veliki broj, znači od 6 od 7, 8 od 9 uvek učestvuje, neka uvek traži neke beneficije unapred, neke nagrade, obećanja unapred, što se nikad ne desi i onda tako. Mislim da smatraju da ne mogu da dobiju nagrade, da je ja prejaka konkurencija, tu izvagaju i onda da znaju da će dobiti negativni odgovor od mene što se tiče tog nekog kompromisa i onda kao odustanu, ali nigde se ne primećuje da ih nema, tako da. I nema nikakvih repova posle festivala, uvek ostane čisto, nema primetbi na izbor, bar do sada ih nikad nije bilo. A šta treba da se desi i da se učini da ovaj festival, hajde da kažemo, još raste i da dobije jaču podršku? Dobru priču ima, šta još? Pa tu ima različitih nedoumica. Neki kažu da je problem u tome što se ne održava u centru grada. Onda, s druge strane, to jeste i nije neki argument, jer Sopotski festival se održava u Sopotu gde zbog toga odlaze tamo toliki glumci, pa ima podršku. A pored toga Sopotski festival ima u konkurenciji, odnosno ima istih festivala kao što je Sopotski onoliko po Srbiji. S druge strane, i to je uglavnom jedino što sam čuo, ovo ostalo, nisam čuo da neko kaže da ima nekog opravdanog razloga zašto uglavnom RTS taj koji ne podržava. Čini mi se kada bi oni reklamirali i najavljivali festival i sve ostalo, da bi on imao drugačiji status u društvu. Drugi ugao, hajde da kažem. Dobro, kao čovjek koji je dosta dugo u medijima, kako vidiš trenutnu medijsku sliku, zapravo gde god okrenemo, koji kanal, sve je puno reality show programa, više, pola novina je posvećeno ovim temama. Danas novine se nekako svode samo na takve naslove. Pa svi jure za novcem. Televizije za gledanošću, štampani mediji za tiražom i to je to. Je li moguće da se samo to gleda u Srbiji? U ovom trenutku se izgleda to najviše gleda. Ja ne znam uopšte ni ko je, niti sam ništa pogledao od svega toga, ali se samo vodim zdravom logikom da ako se nešto prikazuje, pravi, emituje, da je onda to gledano jer niko ne bi emitovao nešto što se ne gleda, mislim, prosto. I verovatno im to donosi benefit, odnosno novac i zbog toga to rade. Ipak za njih imam neko opravdanje, odnosno za emitere. Za one koji gledaju nemam nikakve opravdanje. Tako da ne razumem te ljude i ako im je to smisao života, ako im se život bazira na tome da sednu i da gledaju, a ta imena su poznata, oni se vrate iz jednih realitija u drugi. Prelaze iz kuću u kuću. A pritom su katastrofa, garantujem da 99% ne može da prođe ni jedan psihički test, psihijatrijski. Onda ne znam šta je. Verovatno je to lečenje nekih kompleksa u smislu vidi kakav je ovaj Era, Lupam ili Ekrem, ja sam bolji od njega. Pa nije teško biti bolji od Ere i od Ekrema. Tvoja emisija Svoj na svome sada već živi svoj život na ovoj televiziji, na našoj televiziji. Nova sezona je krenula. Šta nas očekuje u narednoj emisiji? Ko nas očekuje? U narednoj emisiji nas očekuje Aleksandar Radojičić, balerina. Jedna sjajna priča. Malo sam promenio koncepciju, sad radimo to drugačije. Svoj na svome na jednoj lokaciji, jer je i tamo na to jedno i Svoj na svome, bilo ko da gostuje, da bi priča imala neku koherentnost. Onako smo malo seckali, odlazili na različita mesta, to se prekidalo i čini mi se da je ovako bolje. Naravno, ta će mesta i dalje biti atraktivna, zanimljiva, vidjet ćemo ko će gde. Balerina nas je odveo u ruinirano pozorište Boško Buha na onoj sceni, eto, u prethodnom, koja izgleda onako baš strašno, strašno i eto, samo po sebi je drugačije. Ko bi tu snimao emisiju? Tako da, posle toga, eto, najavit ću, nema veze što bi to kao trebalo da se sačeka. Nina Janković je sledeća.
pa onda zatim tako dalje. Uvek su atraktivni gosti, velike imena ili značajni glumci u ovom trenutku koji su aktuelni, tako da nastavljamo emisiju dalje. Za sam kraj ovog razgovora, šta vidiš kao zajedničke osobine svih ljudi koje si intervjuisao u okviru emisije Svoj na svome, zapravo, dakle, šta ih je dovelo do uspeha? Rad. Rad. Ja, ono, i kvalitet ipak, jel? Pa ja mislim da je neko i manje kvalitetan i manje inteligentan ko je uporan i radan može da uspe. Koliko to je pitanje sad, neko manje, neko više. Naravno da oni koji su talentovaniji, koji su vredniji, više će uspeti, oni drugi ne. Ali u principu samo rad je ono što spašava se. Talenat sam za sebe i maštanje i to, toga nema ništa. Hvala puno, Nenade, na izdvojenom vremenu. Puno sreće u realizaciji festivala. Mi ćemo već blagovremeno naše gledalce da obaveštavamo o oba dana, 7. i 8. oktobra, dakle, peti FEDIS po redu u našem gradu.